show je hit. Samo sviraj, to je dobar beat. Naše priče svuda zajedno nas vode. Na moru smo svi zajedno. Na nebu. Da. Wow, ura! Naša tajna mašta je svaka avantura sjajna. Mali ljudi svašta mogu zajedno. Možemo mi sve. Baš sve. Mali ljudi, kad ti je drugarica doktor. Dobra kuca. Jesi li dobar? Jesi dobar. Wow! Wow! Šta radiš, Sofi? Zalivam biljke. Mija? Zašto to radiš? Mislim da se nisu osjećale baš dobro. Osušile su se i postale smeđe. Ali dobro sam ih napojila. I vidite, skroz bolje. Mija! To je baš lepo od tebe, Sofi. Mija! Da, te sam. Možeš li prestati da me vrtiš? Imam vrtoglavicu. Ups, izvini. Vrtoglavicu? O, mrzim taj osjećaj. Hej, možda i tebi mogu da pomognem da ti bude bolje. Daj da pogledam. Interesantno, jako interesantno. Sofi, dobra sam. Samo treba da prestane da me vrti. Kad porastem, ja ću da budem doktor. Ja mogu da svemu pomognem da bude bolje. Svemu? Biljkama, ljudima, svima. A šta je sa psima? I životinjama? Psi jesu životinje. Znam to. Životinje? To mi je specijalnost. Hej, znate li gde ima puno životinja? Na farmi. Možemo da odemo tamo i Sofi će da pomogne da svim životinjama bude bolje. Da, kao pravi medicina. Misliš veterinar? Da, i to. Sjajna ideja! Idemo! Hej, počinje avantura. Možeš da pođeš i ti. To prava je avantura. Pripo, zapevajmo. Volim farmu! Ba! Šuga! Vrati se ovamo! Imam te! Ba! Ba. Zdravo! Doktor za životinje Sofi vama na usluzi! Hajde, ovco, kaži a. Ba. Ne ba. A. Ba. A. Bibi. Aha, znala sam. Imaš ozbiljen slučaj žabe u grlu. Sofi, mislim da je ovce dobro. Dobro? Slušaj, krivi će kao žaba. Bibi. Ne brini, ima da ti bude bolje. Ali Sofi, vidi. Bibi, bibi, bibi. Nema ovca žabu u grlu, već Edi ima jednu ispod svog šešira. Bibi. Kako se zavukla tamo? Bibi. Bibi. Hej, vrati se ovamo. Jedno malo presence. Mm.
ovde, Sofi. Ima ozbiljan slučaj uvrnutog gripa. Vidiš? Ne brini, ima da ti ispravim rep za tili čas. Ali, Sofi, svinje i treba da imaju takav rep. Znaš, skroz uvrnut. Stvarno? Izgleda da je tako. Pa, kažeš da čuješ zvonjenje u ušima? Tako sam i mislila. Da li zvonjenje često čuješ? To bi moglo da bude nešto jako ozbiljno. Hajde. Vrati se, Šeširu. Transplantacija mozga. Ili je možda zvonce oko njegovog vrata u pitanju? O, da, to. Izgleda da može biti zvonce. Mora da ima neko kome treba moja pomoć. A možda je to on? Zdravo, Berni! Da nešto zaista nije u redu sa Bernijem. Šta bi moglo biti? Nemam pojma, ali nešto definitivno nije kako treba. E pa dobro je da sam ja ovde. Jesu ti noge polomljene? Ne. Ne, nisam ni mislila. Kladim se da te baš boli stomak, zar ne? Ne. U redu, da vidimo. Čekajte, čujem šmrcanje. Moguće da ima kijavicu ili grip. Zašto me ljudi ne ostave na miru? Da li si saznala šta je sa njim? Ne još. I to nam ostavlja samo jednu opciju. Moraćemo da operišemo. Operišemo? To doktori rade. Čekaj malo. Da li si ga pitala kako se osjeća i zašto je tako tužan? Znaš, pa i nisam. Pa, hajde! Berni, mi smo zabrinuti za tebe. Da, tako si tužan. Pa, mi smo se pitali šta se zapravo dešava sa tobom, Berni? Ne znam zaista. Ja sam samo pomalo tužan. Bez razloga? Bez razloga. Znači, samo se osjećaš pomalo potišteno. Da, mora da sam ustao na neku levu nogu ili nešto tako slično. To je u redu, Berni. O, Berni. Sve je u redu, momče. Sve je u redu. Hvala, drugari. Ponekad sam ja loše raspoložena, bez ikakvog razloga. Da, i ja. Ali onda nestane. Eri, baš kao Edijev šešir. Vrati se, Šeširu. Eri. Znate, to jeste baš smešno. Hej, drugari, mislim da je Ediju potrebna pomoć. Da! Hajdemo! Edi, dolazimo! Sofi, misliš li da je Laki dobro? Ma naravno da je dobro. On samo radi ono što najviše voli. To je dremanje. To je njegov najbolji trik. Šta se za ime skakutavih zavoja ovde dešava? Kako to misliš? Zavoji? Jesi li to pala sa tvog skutera? O, ne! Ja sam mumija. Vraćam se do piramida. Čim pronađem moju mumiju tijaru. Ed,
Edi, vrati mi moju tijaru. Ali ja sam istraživač. Ja treba da nalazim stvari. Pomoći ću ti, Mija. I ja. I ja. Edi! A! A? Šta? Ne brinite. Dobro sam. Edi, da li ti trebaju zavoji? Čekajte, ja sam doktor. E pa, Edi, reci mi gde te boli.